Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u Šijen Klip. Ako želite još balkanske farme, ne zaborite da razvalite taj like, subscribeujte se na kanal i naravno uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip ili live. A u današnjoj epizodi, kao što možete vidjeti po naslovu, kupujemo novi auto na našoj balkanskoj farmi. Veliko hvala sponzoru Surfshark VPN na sponzorisanju ovoga videa. Surfshark VPN vas štiti protiv hakovanja vaših naloga. A Surfshark je već poznati VPN servis iza kog su stali jako poznati svetski youtuberi, a VPN vam omogućava da sakrijete vašu lokaciju i to vam donosi bezbroj mogućnosti. Sigurno vam se desilo nekada da neki video servis nije dostupan ili da Netflix nema neki film koji ste vi tražili, a preko VPN-a to za par sekundi možete da promijenite tako što se prebacite u neku drugu državu. Kao što možete vidjeti, imate preko 3200 servera u 65 različitih država i onda možete da gledate šta god poželite. Privatnost je također jako bitna stvar, a tu je VPN nezamjenjiv. Surfujte internetom bezbedno uz Surfshark VPN za samo 2,21 dolar mesečno uz kupon kod Đura ako se odlučite za godišnji plan, gdje dobijate i 3 mjeseca besplatno. Jeftiniji od konkurencije, prošao sve provjere i ima brutalne recenzije. Imate link dole u deskripciji ovoga videa. Surfshark VPN. Tako da, ljudovi moji, odmah da se bacimo na posao. Čolo, idem ja da vidim kakva je to Lada. Vidio sam da se prodaje neka polovna, ima i gore rešetke za drva i naš kako je opremljena, znači haos, a jako je jeftina. Mislim da ćemo čak imati dovoljno para, a da neću morati ništa ni da prodajem, razumeš? Dobro, dobro, ajde ja ću onda uzeti ovoga kolica, ne znam di se na kolica ona druga, da dam krava malo silaže ovo ono. Može, može, može. I da tu vode dam životinjama. Samo mi reci gdje se Čeza nalazi. Ma tu, brate, od šta ja znam gdje će Čeza nalazi? Gdje smo to stavili, čovječ? Evo ti, vidi je. Aha! Ubulate u oku skoro. A, brate, mili, vidiš kakve kamuflirana, čovječ, ova zelena, jedino, ajde, ovo crveno. E, a gdje su kolica? Gdje ti me reći se kolica nalaze? E, pa, nemam pojma. Gdje smo mi to stavili? Jo! Pa gledaj, gdje su? Gdje? Ajoj, mila mačka, čekaj da upali kombajn. Pa ko je tu stavio? Jel moguće? Čekaj, čekaj, čekaj da istram. Ajde ti to sredi, idem ja peške po taj auto da ga pregledam i to, pa ćemo imao kakav je, jel? Konto sam da ona drva što su nam ostala, da to se sečemo i prodamo. Dobro, može, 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 brate, sve može. Ajde, ajde. Idemo, ljudi, peške do šopa da vidimo kakva je ta Lada. Meni se iskreno dosta, dosta sviđa. Tako da, sad ćemo da vidimo kakva je, pogotovo tako za šumu i za taj neki malo zeznu teren, pošto se sada trenutno nalazimo na mapi koja nema baš puno asfalta i toga svega da došao, ajde, ovdje ima, ali tamo kod šuma i put do prodaje, tamo gdje je ona pilana, baš i nije savršen. Tako da baš me zanima kako će da se pokaže ova Lada. Kao što znate, Lada, znači ono offroad master 4x4, nema tu puno zezancije, ajde vidimo kakva je. Znači, radi se o ovoj ovdje Ladi, možemo da bi promenimo i točkove. Mislim da bi bilo najpametnije da stavimo ove offroad točkove i naravno da stavimo zelenu boju, jer zna se u kojoj boji ide Lada, brate, nema to puno priče, mislim, zna se. Evo, pogledajte kako izgleda, ali koliko vidim, fali će nam para, tako da mislim da ipak nećemo menjati točkove dok ne prodamo nešto, pa ćemo onda da promenimo točkove. To možemo kad god hoćemo, kada dođemo ovdje u ovaj workshop. Uglavnom, pogledajte kako Lada izgleda, sad ću da je kupim i da je odvedem tamo da vidimo šta će Čola da kaže. Stvarno, zove pare, brutalan auto, nema tu puno priče s obzirom da nismo sad pri nekim parama. Ja se da imamo u silosima žitarica koje nam je ostalo od pre, ali opet to mislim da bi bilo najpametnije da se proda posle sljedeću žetve, pa da vratimo ovaj kredit u koji smo se uvalili zbog kombajna. Kao što vidite, 30.000 smo u kreditu, ali evo je ovdje Lada i mislim da ćemo da isplatimo već u ovoj epizodi kada budemo prodali ta drva. Zakačit ćemo Čezu, kao što vidite imamo i kuku i to sve, znači pogledajte kako izgleda. Brutalno, ja stvarno nemam reći. Ja mislim da možemo čak i da otvorimo, tako je, gepek. Pogledajte kako izgleda, znači brutalica, vrate. Nisam tačno vidio koliko imamo konja, mislim imamo 79 konja, ako se ne varam. 4x4 je, tako da ono, brate, šta reći, koju posuku porati. Sad ćemo da vidimo kakve je na offroadu, a prvo idemo da pokažemo Čoli. Ja vidite, imamo i unutra osvjetljenje, ma znači, nemam reći, brate. Za te pare, auto je kidalica, brate.
Lupite ljudi like na ovaj video ako se sviđa ljudi ova Lada i napišite mi u komentarima šta je mislite o ovom autu. Evo još malo pa smo stigli do farme, neću mnogo da jurcam jer ovdje je jako zeznut put. Ali kao što možete vidite, Lada brate cepa, znači laganjeze. Oj čolo! E, šta je ovo brate? Vidi mrcine, a? A u, Samara, a? Reci. A brate, mili. Pa nisi tablice stavio naše, šta je ovo su na ruskim tablicama? Pa to iz Rusije brate je uvezeno, logično. A, to su kao probne tablice. A, brate. Da kažeš, a? Ovo je mrcina svaka čpa. Jedino što nisam stavio ove off-road točkove, ali nismo imali para dovoljno, pa to možemo da promenimo kasnije. Brate, mili, ovo izgleda to. Pa ne treba ništa dirati. A pogledaj ovo, imamo i ove svetiljke gore za šumu po noći i to. Da, brate, možemo u šumu i po noći, da. Pa to ti kažem, da. Malo udilo. Sad ću da zakačim i ovu čezu, pa ćemo imati kako će da se nosi sa drvima i to sve. Mislim 4x4 je, mislim da ne bi trebalo da ima nešto puno problema. A vidiš i gore imamo ovo. Pa nije bolje da se auto prikolicu uze odmah za nju nego čezu, a? Pa ne znam, vidjet ćemo. Mislim da Lada može i ovo lagano. A vidiš imamo i gore. Pa dobro, može ona vući, znaš šta, ali pazi, čezu ti jedna osovinka i taj pritisak nije Lada teška. Jer je malo propala gore, znaš što sam mislio. Pa evo, za sada, koliko vidim, ne propinje. Jedino na uzbrdici, ako bude imalo problema, vidjet ćemo. Ovaj, aj ti dođi vamo do naše šume da capnemo koje drvo. Evo sad ću dolazim. Znači naša šuma je odmah iza ove ovdje ograde kao što vidi sečena ova drva. Znači imamo tu par komada. Evo ako ovdje možemo da stanemo. Znači mnogo mi se sviđa Lada, izgleda brutalno. Što se mene tiče možemo već da krenemo sa ovim ovdje drvetom. Samo se nadam da neće pasti na Ladu, ne bi trebalo. Evo ga, pada, pada, odlično. Uf, ili možda ipak ne pada? Ne, ipak pada, dobro je, dobro je. Evo ga, stigo i čola sa Vladimircem. Jesi još nije raspalo ovo čudo, a? Ma ne, brate, pa to je nepokidivo, šta ti je? Vidi ga kak je. To je nepokidivo. Ja sam već isekao jedno drvo, kontam da isečemo možda 3 komada i da će to sve stati, a? Ma staće, brate, i više, ali dobro, dobro, možemo 3, pa će vi tako je trebalo, pa još malo stavit ćemo, nije problem. Evo da sklonimo ove ovdje grane. To smo se ja i čola već upraksali, to mi za 2 sekunde, znači capnemo, nema tu puno priče. A brate, mili, jesu dugačka ova drva, a? Da, da, a šta ti je? Baš haos. Borovina, ako miško. Na otprilike ovako, mislim da je ovo dobro. Samo da proverim koja je dužina ovog ovdje gore za Ladu, jel? U, da, ovo je pre veliko. A vidiš i to čolo gore možemo isto da zategnemo. Imaju ono lajsne one. Pa tu gore na krovu na Ladi. Pa to će možda i da ga drži da se ne propne. Sad ću vidjeti. Ma ne, čekaj, nećemo previše tovar, nećemo previše krkat. Ovo sad što smo posjegli, to stavi gotovo. Pa to, da, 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 to sam mislio. Samo ću da vidim kako će to da funkcioniše. Op, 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 op. Evo ga, tačno, znači, tačno za njega. Da, da, da. Ma ekstra. Sad ćemo da isečemo još jedan tako komad. I šta misliš koliko ćemo dobiti para od ovoga, a? O, brate, pa ja mislim da je ova drva masa vrhunska, trebala bi dosta para dobiti. Ja mislim da bi trebali lijepe novce. Otplatit ćemo Ladu sigurno, a? Pa to sigurno. Ma nije bre bila skupa, znaš koliko sam je platio? Koliko? 650 eura. Brate, pa to je ništa novo. Pa ja ti kažem, brate. Pa ne da, možeš kupi 5 Ladi onda, znaš vidi kao prodaš. Koliko nam još ostalo? Pa da, brate, lagano. Evo ovdje ima ovaj, uf, će to sve stati, a? Uuu, mislim da ću morati 2 puta idem. Da, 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 morat ću 2 puta. To ćemo lijepo posložit. Ne! Joj, sve mi je spalo, čovječ. Moram ovo malo bolje da namestim. Jako je ljudi zeznuto, zato što ne znam koliko je visoko ovo tačno. Kad bi mogao sad odavde da pokupim ovo, to bi bilo super. A da ne ispadne. Eh, klinac. Evo, brate, vidi ovo fino posloženo. Ček, ček, ček. Sad će mi to sredi na to izgla. Delamare! O, ljudi, nikako znači da stajem ovdje lepo da mi ne ispadne sve. Jako, jako je zeznuto. Ali evo, čolo, ti si, brate, ono ekstra. Znači, sastoji u svakatu čast. Ma, brate, na kreko se ima da stoji. Ajde sad, lagano, lagano. Ede, malo, samo. Opa, nema šanse, ljudi. Neće pa neće, ništa. Stajit ćemo ovako 2 komada gore i to je to. Evo, samo da zavežem ovo čolo. Opa, i da ubacim ovaj mali deo tu, jel stane ikako, a? Ne znam, čekaj. Stane. Ajde, ubaci tu. Neće spasti, a? Neće. Ne. Čekaj. Ajde. Ništa. Dobro, aj brzo veži. Tako. Upuko si se. Ajde zaveži što. Evo ga. Vig. A. Brate mili, a? Šta misliš, jel će moći? Obaj. Ma laganice.
Panj, glupi je. Niska je malo čeza, niska je. Da, moram da pazim na panjeve. Uf. Op. Teško je na volanu, ali dobro je ide. Vega, ne ide tako brzo ko inače, ali pič. Ništa, ljudi, idemo ovo lagano da prodamo. Baš me zanima koliko ćemo para zaraditi od ovoga. Odradit ćemo još jednu turu posle ovoga. I mislim da će nam to biti to što se tiče drva. Malo je ovdje zeznuto zato što dosta brzo skreće. Ajde, gasit ćemo ovdje svetlo u automobilu pošto mi samo smeta. Ja bi tu sad pustio, razumete, na radiju neko kolce da mi cepa ili nešto, ali šta ću? Copyright činu da dobijem, ne bih. Ohoho, da vidimo kako to Lada cepa na ovoj uzbrdici. Malo lagano, jeste da je malo ova prikolica, to jest čeza ova niska, ali mogu vam reći da sam jako iznenađen kako ide Lada. Brate mili, za te pare, ma ja mislim da bolje nismo mogli, definitivno. Evo, parkirat ćemo se ovako tu, da sve otkačimo, to je to. Ne, pada ovo jedno, dobre, stalo je tu. Ajde da prodamo, bam, 8.444 eura za jednu turu. Brate mili ljudi, ne da smo isplatili jednu Ladu, isplatili smo 12 komada, znači. Ovo je haos, znači ovo je super ljudi, ekstra. Taman kada budemo odradili sljedeću žetu, moćemo da vratimo cijeli kredit, znači ljudi, ovo je džiđara. Definitivno jedan od najboljih automobila ikada napravljenih. Lada Niva 4x4, znači mrcina. Znači cepa, borazače, ko nenormalno ide. Još ova zelena boja, ma ne može bolje. Evo me čolo. Ej, jesi riješio to sve? Brate mili, 8.500, ej. O, vidio sam na računu da je došla obavijest. Znači, brate, capnemo još jednu turicu i mi smo na konju, bukvalno. Može. Opa, kako je lepo palo. Aj, capni ti još jedno, ja ću da skinem grane odavde. Op. Laganica, baš su bre dugačka ova drva. Morat ćemo čolo uskoro, kao što znaš, da zasadimo nova, jel? Pa, doćemo, možda moramo onaj stroj uzeti. Da. E, ljudi, malo smo pomerili ovo drvo da možemo da isečemo lepo, samo da vidimo. Da to lepo namestimo. Opa, tako. Da li će moći, brate mili, dva drva da stanu, a? Moće, samo ako na duže malo režeš ko ja. Aha, sad ćemo malo na duže. Ali mogu ti reći da nije imalo nikakvih problema. Na uzbrdici je malo. Malo je na uzbrdici bio problem, ali ne zbog auta, nego zbog, mislim, ajde, jeste zbog auta, zato što čeza nisko leži, razumeš? I onda udara onako malo u tlo. Ali nije neki ono veći problem, malo je samo udaralo. Pop. Evo da ovo isto utovarimo, to je to. Ma ljudi, lagan jeze. Imamo i ona drva za potpalu, tako da to nam ništa ne treba, ovo možemo sve da prodamo. Isi baš to na dugačko, a? Brate, stari šumar, ja ti kažem, sam slušaj mene. Ali mislim da ćemo morati još, morat ću, ja mislim još jednom da idem. Da. Ali lop, ne vezi. Da, malo da razradimo Ladu. Pa da, ali mislim da su bile malo manja drva. Ovo su baš dugačka drva, čoveč. Ma možete, brate, sve ti još gore staviš koji idete. A šta gore, ne možemo nešto dugačko. Evo ovo. Ajde, stani. Evo. Pade odmah. Dajem ti sepet. Uo, smo lepo natovarili, brate, mili. Šta nam je još ostalo? Jedan čovjek koji... Ovo su oni tanji, možda i uspemo da ih uguramo, a? Neće. Nema šanse, a? Da odem ja ovo da prodam, a? Ajde, idi prodaj, samo zaveži gurtnama. Ajde. Aj ti samo onda, sredi ova drva kad dođem da samo utovarimo i da idem da prodam. Može. Malo je samo zeznuto ovdje da se okrenem. Op. Da li ću moći polukružno lagano? Ništa, sad ću dođem. Evo ljudi, pogledajte ladice kako ide. Znači, cepa 50 na sat ovdje, ali ne sam ovdje baš mnogo brzo da idem. Da ne izginem, brate mili, jer ovdje nije baš teren za zezanje. Moramo da idemo baš polako, bez žurbe. Znači, samo opušteno. Jer ovdje, brate, ako se zaletiš sa čezom i čeza udari u Ladu, a ti si u njoj, tu ti baš nema pomoći. Pop. Ajmo Lado, možeš ti to. Bam, lagano. Idemo sad ovdje levo i stanemo tu lepo da prodamo. Mislim da ćemo imati možda malčice manje nego prošli put, ali opet dosta ćemo zaraditi od ovoga. Samo da skinemo gurtne. Bam. 7.500. Brate mili, jeste manje, ali opet ono, ma nemilice. Idemo sada da se vratimo tamo, da utovarimo još ono malo što nam je ostalo, da to prodamo. I mislim da komotno možemo da vratimo jedno 10 soma kredita, da nam ne treba više od negde, šta ja znam,
ostaće nam opet oko 10 soma, tako da imamo kad nam nešto zatreba, tako da komotno možemo 10 soma kredita da vratimo. I onda kada odradimo onu žetvu, vratimo lepo sve i nemamo brige, jel? Samo što mislim da nam je jako potrebna cisterna za mleko i silo kombajn, da se ne zezamo sa onim s čim se čola zezo, jel je ono jako naporno. Tako da napišite dole u komentarima šta bi bilo najbolje da uzmemo sljedeći. Evo mene čolo! E, imamo još tu par komada, to je to. Ima, aha, ja, vidim, da. Vidim. Tomo, dugo si mladu, brate mili, ala bruji čoveče. Bruji, znači jače od IMT-a i Vladimirca zajedno. To je snaga. Viš ti koliko smo i para čoveče zaradili. Pa mi bolje da se prevacimo u šumu samo da idemo. Nema, brate. Moramo što prije posaditi novo drveće. Da, da, da. To nam isto prioritet. Evo i ovo da utovarimo. A, ovo će lagano. Ovdje, šta miš, jel ima ovdje 3 soma, a? Čemo i preći 20.000. Pa nema puno. Možda još ćemo, tu ćemo negdje zapravo biti. Šta, ne mogu ovo da uzem, šta je ovo čoveče? Evo, ova dva komada su bila zalutala, sad ćemo to da utovarimo. I mislim da je to to, a? Ja kad sam pregledaj da nema još slučaj, da nema slučaj, da okolo oni vršika. Evo, vidi, vidi, evo. Ima, a? Čekaj da sklonimo ovaj, ovdje delić. Tako. Samo pregledaj tu po travi. Evo, gledam, gledam. Al ne vidim ništa. Mislim da je to to. Da, da, da. GG, jesi utovario? Čekaj, to je to. Opa. Da vidimo ovdje li ima još. Vidio sam, vidio sam. Nema, to je to, vozi Đurenzi. Ti je slobodno vrati Vladimirca. Ja ću ovo da prodam. I šta misliš da vratim 10.000 kredita, a? Pa možeš, brate, šta? Možeš. Mislim, 3 sova smo u kreditu, vratimo 10.000 da nam ne naplaćuju toliko. I posle kad mi odradimo žetvu, to možemo da vratimo još 10 soma. Može, može. Mislim, ovako ostaće nam 10.000 da imamo za naše potrebe, jel? Pogledajte ljudi sad kako svjetli unutra, zeleno ovo sve. Ma znači, nemam reći kako je brutalan auto. Stvarno, stvarno predobro. Samo ne sve da se zalećem. A ja znam sebe i znam da ću da se zalećem, tako da ono... Evo vidite o čemu vam pričam. Sad sam mogu da izginem, samo tako. Opa. Opa, ajde vidimo da li će biti 3 soma od ovoga, nadam se da hoće, samo malo da odem u desnu stranu da ćemo lakše da izađemo, skinemo gurtne, i da li će biti 3 soma, 2100 nažalost, neće biti baš 3, ali dobro, idemo da ostavimo ovu čezu i auticen, da vratimo kredit, i mislim da smo džiđara, opa, pa pazi ti, koju brzinu uvati ova Lada, ju čoveče, lako se izgine s ovim, verujte mi, kad je ovakav teren, brate mili, ideš 50-60 na sat, ti udariš negdje, to je haos. Ali zato ima košnice prejake. Evo ićemo ovuda, da taman odmah ostavimo ovu čezu. Up, up, up. Malo skretanje, brate, mili, nisam naviku. Ovo je baš lagano skretanje. Ajmo da vratimo polako. Jes da smo zgazili sve ove patke i kokoške, ali dobro, šta se radi, žurili smo. Ajmo, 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 lagano, lagano, tu ispod drveta. U hladovinu, ma, to je to. Gdje čolo da ostavim ovu Ladu, a? O, brate, ona može na po kiši i po snijegu i po ledu i... Pa evo ti ovamo vidi pokraj kombajna, evo tu ostaviš ta. Misliš, a? Pa može ovdje u radionu isto, može u radionu isto utarati. E, pa mogu bi u radionu, da. Evo ovako tu, op, op, op. Da tako. Ma, odlično. Znači, čolo, auto mi je predobar. Ja stvarno nemam reći. Stvarno, a? Ma, brate, mili, kako on cep, ono još da... Pazi još da ima one off-road točkove. Ćemo to da mu ugradimo. Idem samo da vratim 10 soma kredita. Bam, bam. Ajde. To je to. Znači danas smo u plusu 13.000 s obzirom da smo vratili 10.000 kredita. Tako piše ovdje. Sad nemam pojma. Ne, 17.000 smo zaradili, a ostalo nam je 8.600. Znači, ekstra, još 20.000 smo u kreditu, to ćemo isto da vratimo kroz ove epizode. A, peoplesi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Ako ste uživali, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe na kanal. Sljedeća epizoda će biti kod Čole, tako da obavezno posjetite njegov kanal i roknite mu subscribe. A mi se ljudi vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!